Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o deljivosti u skupu e Šta bi se desilo ako mi želimo da neki broj, na primjer broj 250, podelimo sa brojem 8. Kako broj 250 možemo da podelimo sa 8? Prvo sebi postavimo pitanje koliko puta se 8 sadrži u 2. Dvojka nije deljiva sa 8, tako da ćemo morati da uzmemo ove prve dve cifre. Koliko puta se 8 satrži u 25. Satrži se 3 puta. 3 puta 8 je 24, napišemo ispod 25 i ta 2 oduzimamo. 5 minus 4 je 1, 2 minus 2 je 0. Sada ovde spuštamo 0, dobili smo desetku, koliko puta se 8 satrži u 10, 8 se u 10 satrži jednom. 1 puta 8 je 8, oduzimamo 10 minus 8 i ostane nam dvojka. Dakle, ovde prilikom deljenja smo imali da smo dobili neki količnik i ostatak. Imamo broj 250, on se naziva deljenik, broj 8 se naziva delilac, broj 31 je količnik i broj 2 je ostatak. Sad pitanje kako mi možemo ovaj deljenik da napišemo koristeći delilac, količnik i ostatak. Pa možemo da napišemo tako što ćemo ova dva prava da pomnožimo, dakle delilac i količnik, 8 puta 31 i da dodamo ostatak 2. Dakle, kako uopšteno možemo da podelimo neka dva broja? Ako imam neki broj a, da ga podelim sa brojem b. Kad broj a delim sa brojem b, dobit ćemo neki količnik k i eventualno može da se javi taj neki ostatak, koji označamo sa slovom r. Drugim rečima, mi ovaj broj a možemo da napišemo u obliku količnika b puta k i plus ostatka e. To je naša glavna formula kojom ćemo da se rukovodimo prilikom rada zadataka vezanih za deljivosti u skupe 0. Ajmo sada da uradimo još neki primer, recimo da uzmemo 288 da podelimo sa 16. Koliko puta se 16 sadrži u 2, Sadrži se 0 puta pa moramo da probamo sa 28. Koliko puta se 16 sadrži u 28? Sadrži se 1. Sad množimo jedinicu sa 16-icom, 1 puta 16 je 16 i oduzimamo 28 minus 16. 8 minus 6 je 2, 2 minus 1 je 1. Ostane nam 12 kao razlika, spuštamo osmicu. Postavljamo sebi pitanje koliko puta se 16 sadrži u 128. Ne znamo tačno ali ne bi bilo loše da pomnožimo sa nekim recimo sa osmicom, zato što ja znam da je recimo 8 puta 6 je 48, dakle završao se na 8. Nemo koliko je 8 puta 16, 8 puta 6, 48, 8 pišemo 4, pamtimo, 8 puta 1, 8, je 8 i ova 4 što smo zapamtili to je 12, dakle stvarno se dobije 128, znači stavljamo osmicu, 8 puta 16 je 128, i ovde nemamo ostatka. Dakle, postoji mogućnost da kad imamo neka dva broja a i b koje delimo, da samo dobijemo njihov količnik, da nema ostatka. Onda taj broj a koji smo delili možemo da ga napišemo u obliku proizvoda delioca i količnika, pošto je ostatak jednak nuli. E šta se dešava u tom slučaju kad nemamo ostatka? Pa kad nemamo ostatka, to znači da su ova dva broja deljiva. Dakle, broj a je deljiv sa brojem b. E sad, kako mi to možemo matematički da zapišemo? Matematički možemo zapišemo koristići matematički simbol ovako uspravnu crtu koja se čita u matematici sa deli. I onda možemo napišemo da b deli a. Znači ovo se čita broj b deli broj a. primer koji broj može da podeli broj 10? broj 10 može da podeli recimo jedinica, pošto 10 može da se podeli sa 1. Broj 10 može da podeli recimo dvojka i tako dalje. Imamo još nekoliko delilaca, može da ga podeli petica, može da podeli desetka. Dakle, desetka je deljiva sa jedinicom i sa dvojkom i sa još nekoliko brojeva. E sad, dakle, B nazivamo delijocem broja A, a a nazivamo sadržavcem broja b. Drugim rečima, broj 10 u ovom primeru je sadržalac broja 2, zato što desetka može da se podeli sa 2. Znači, b je delilac, a je sadržalac. Ovako ću sada da ispišem neke brojeve, pa to je kao neki zadatak broj 1, pa da ispitamo tačnost tvrđenja da li su oni deljivi. Recimo, zanima nas da li broj 3 deli broj 15, da li broj 4 deli broj 64, da li broj 7 deli broj 105, da li broj 20 deli broj 5 i da li broj 1 deli broj 751. Da li broj 3 deli broj 15? Pa naravno da deli. Zašto? Zato što možemo 15 da podelimo sa 3, dobiće se količnik 5 i nećemo imati ostatka. Dakle, to je tačno. Da li je broj... 4 delilac prve 64, da li 4 deli 64? Pa to ćemo morati da proverimo. 64 podeljeno sa 4, da vidimo koliki su količnik i ostatak. Dakle, četvorka se sadrži jednom u 6, 1 puta 4 je 4, ostane dvojka, spustimo četvorku, 24 podeljeno sa 4 je 6, 6 puta 4 je 24, ostatak 0. Dakle, četvorka deli broj 64, da li sedmica deli broj 105, da vidimo da li 105 može se podeli sa 7, 10 podeljeno sa 7 može 1 puta, 1 puta 7 je 7, ostane nam trojka, spustimo peticu, 35 podeljeno sa 7 je 5, 5 put 7 je 35 i ovde nemamo ostatka, dakle to je tačno. Da li broj 20 deli broj 5? drugim mečima da li možemo broj 5 da podelimo sa 20. Pa nećemo moći da ga podelimo, dakle to je netačno. I na kraju nam ostaje da li broj 1 deli broj 751. Drugim rečima da li 751 možemo da podelimo sa 1. Pa naravno da možemo jer jedinica može da podeli svaki broj. Svaki broj je deljiv sa jedinicom. E sad sledeći zadatak koji imamo drugi jeste da podelimo neke brojeve i kada izvršimo deljenje, da te brojeve napišemo u obliku a jednako b puta k plus r. Znači, taj broj da napišemo u obliku proizvoda delioca i količnika i plus tu ostatak. Recimo, delimo 225 sa 70. Naravno, 225 nam je a, a 70 nam je b. Koliko puta se... 70 sa tržu 225. Mi to baš i ne znamo odmah da kažemo, ali ako gledamo samo sedmicu i ovde 22, sedmica su 22 sadrži 3 puta, jer je 3 puta 7, 21. Tako da će se 3 puta i 70 najverovatnije sadržati u 225. 3 puta 70, to će biti 210, i ovo oduzimamo. 5 minus 0 je 5, 2 minus 1 je 1, 2 minus 2 je 0. Dakle, dobijemo da je količnik 3 i ostatak da je 15. Dakle, ovaj prvi 225 mi možemo da napišemo u obliku b puta k kao 70 puta 3 i plus r, a r smo rekli da nam je 15 a kako to možemo da uradimo za broj 256 koji delimo sa 8, dakle 256 je a, a 8 je b. Koliko puta se 8 satraži u 25, satraži se 3 puta, 3 puta 8 je 24, 25 minus 24 je 1, spustimo šesticu, 16 podeljeno sa 8 je 2, 2 puta 8 je 16, Dakle, dobijamo količnik 32 i ostatak 0. Drugim rečima, ovo ako je 256, možemo da predstavimo u obliku 8 puta ovo 32 je količnik, a ostatak je 0. Dakle, 8 puta 32 plus 0. Mada to plus 0 i nema potreba da se piše. E sad, prirodni brojevi imaju određen broj delilaca, odnosno imaju nekoliko brojeva sigurnost sa kojima mogu da se podele. Skup svih tih brojeva sa kojima neki prirodan broj može se podeli, obično obeležavamo sa slovom D. Da. I recimo, ako želimo da nađemo skup svih brojeva koji mogu da podele broj 10, možemo da ovako kao D10. I ajmo da vidimo koji mogu da budu elementi tog skupa. Dakle, koji su to sve brojevi koji mogu da podele broj 10? Dakle, mi možemo ovako i peške da krenemo. Da li 10 može se podeli sa 1, da li može sa 2, da li može sa 3, sa 4, sa 5 i tako dalje. Da probamo sa svim tim proverivima da podelimo, pa ako uspemo da podelimo, onda taj broj sa kojim smo uspeli da podelimo stavljamo ovde unutar ovih častih zagrada. 10 možemo podelimo sa 1. Dakle, količnik je 10, znači tavićemo jedinicu. 10 može se podeli sa 2, kolečnik će biti 5, znači i sa dvojkom može 10 se podeli, ne bi mogla sa trojkom, ne bi mogla 10 se podeli sa četvorkom, ali mogla bi se podeli sa peticom, količnik bi bio 2, znači stavljamo peticu i sad ove ostale prve kad isprobavamo takođe ćemo videti da ne može da se podeli, nego će ostati da može samo se podeli sa samom sobom, dakle 10 podeljeno sa 10 je 1, dakle smestit ćemo ovdje i desetku. Drugim rečima, broj 10 je takav da je deljiv sa jedinicom, dvojkom, peticom i desetkom, odnosno da je desetka sadržalac tih brojeva. Ajmo sada da probamo da nađemo sve delioce broja 24, da ih zapišemo unutar ovog našeg skupa. Očigledno 24 možemo podelimo sa 1, svaki broj možemo podelimo sa jedinicom. S obzirom da je 24 paran broj, njega možemo da podelimo i sa dvojkom, znači svaki paran broj je deljiv sa 2 možemo da ga podelimo i sa trojkom jer znamo po tablici množenja da je 24 podeljeno sa 3 jednako 8. Onda možemo ga podelimo i sa četvorkom, opet na osnovu tablice množenja smo imali 24 podeljeno sa 4 da je 6. Ne bismo mogli da ga podelimo sa peticom, sa šesticom bismo mogli. Količnik je 3, tako da upisujemo šesticu. Sa sedmicom ne bismo mogli, ali možemo sa osmicom. 24 podeljeno sa 8 je 3, dakle upisujemo osmicu, sa devetkom ne možemo ga podelimo, sa desetkom ne, jedanesticom ne, dva, dvanesticom, aha, 24 podeljeno sa 12, količnik će biti 2, znači može dvanesticom i tako dalje, nastavimo, vidjet ćemo da može da se podeli još sa samim sobom, odnosno sa 24 i ovako smo dobili skup svih delilaca broja 24. Odnosno svi ti brojevi su sadržani u ovom broju 24. 24 je njihov sadržalac. Ajmo sada da uradimo treći zadatak, kaže napiši tri sadržalca broja 5, odnosno napiši neka tri broja bukvalno koji mogu da se podele sa 5. S obzirom da nam nije dato nikakvo ograničenje, mi možemo da smislimo te brojeve koji sve brojevi su deljivi sa 5. Pet. Recimo, petica može da se podeli sa 5, može broj 50 da se podeli sa 5, može broj 20 da se podeli sa 5, ili recimo broj 2000 je takođe deljiv sa 5. Ovo su, da kažem, neka tri naša sadržalca broja 5. Ajmo sledeći zadatak. Četvrti zadatak kaže da napišemo 3 četvorocifre na sadržalca broja 2 koji bi to mogli budu sa tržoci, dakle potrebno je da bude četvorocifren, a ako je deljiv sa 2 to bi značilo da se završava parnom cifrom, znači svi oni prvi koji su deljivi sa 2 su parni. Pa recimo možemo kažemo 3502, on će biti sa tržala z broja 2 jer 3502 može se podeli sa 2 jer je 3502 paran broj. Drugi recimo možemo 7500, 860. To je također četvorocifren broj, paran je broj, završava se sa nulom, pa može da se podeli sa 2 I recimo možemo 5378. To je također paran broj, deljiv je sa 2 i on je sadržala s broja dva. Ajmo sada da uradimo i peti zadatak. Kaže, napiši sve prirodne brojeve koji su manji od 12, koji imaju tačno 3 delioca. Znači sve prirodne brojeve koji su manje od 12, a da imaju tačno 3 delioca. Broj 1 je takav da može da se podeli samo sa jedinicom. Broj 2 je takav da možemo da ga podelimo sa jedinicom i sa dvojkom, dakle on ima dva delioca. Broj 3 je takav da možemo ga podelimo samo sa jedinicom i sa samim sobom. On ima dva delioca, ali broj 4 možemo ga podelimo sa jedinicom, možemo ga podelimo sa dvojkom i možemo ga podelimo sa samim sobom, odnosno sa četvorkom. Dakle, broj 4 ima tri delioca. Ajmo da imamo neki drugi broj, recimo broj 5. Broj 5 može se podeli samo sa jedinicom i sa samim sobom, ima dva delioca. Broj 6 može se podeli sa jedinicom, može se podeli sa dvojkom, može sa trojkom i može sa šesticom. Dakle, ima četiri delioca, nećemo ga ubacivati ovde. Broj 7 može se podeli samo sa jedinicom i sa samim sobom. Broj 8 može se podeli sa jedinicom, može se podeli sa dvojkom, može sa četvorkom i može sa osmicom. On ima četiri delioca, znači, Izbacujemo ga ne pišemo ga kao da ima tri deljoca. Samo broj 9, broj 9 može se podeliti sa 1, može se podeliti sa 3, može se podeliti sa 9. Dakle broj 9 je takav da ima tri deljoca. Broj 10 može se podeliti sa jedinicom, sa dvojkom, sa peticom i sa samim sobom, dakle ima četiri deljoca. Ne zapisujemo ga. Broj 11 može se podeliti sa jedinicom i sa samim sobom, ima dva deljoca. Broj 12 ima puno delilaca, može sa jedinicom, sa dvojkom, sa trojkom, sa četvorkom, sa šesticom i sa dvanesticom, dakle ima daleko više od tri delilaca. Dakle, projevi koji su manji od 12, koji imaju tačno tri delilaca su 4 i 9. Naravno, ovde nismo radili sa nulom, nula ima beskonačno mnogo delilaca, dakle svaki broj može da podeli nulu ali nula ne može da se podeli sa nijednim brojem, znači ne možete da pišete ovako, recimo 2 podeljeno sa 0, to nije matematički tačno. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.